Dobri moji, dosta, dosta vremena ste imali priliku da čujete ša ovo, ša ono, mi ona ovo, ša imao problem s Ivanom, ša ovo imao problem sa Tarlom. Možda su mu sve pravili probleme. Možda su od njega napravili to da vi mislite da je on takav. Možda su ga izludili. Možda su mu nešto stavljali u piće pa je razmišljao nekim pokrešnim stvarima. Od danas je ša druga osoba. Ono što će se desiti sljedećih par dana će vas sve šokirati. Jer ja sam evo prvi saznao tu divnu vijest. Ipak ša je meni dosta, dosta pomogao 2013. godine, tako da sam se uvjerio koliki je to čovjek, kum je mojoj čerci. A sada sjedite i uživajte. Jer polako vam počinjemo otkrivati novu predivnu tajnu šaji. Ništa više neće biti isto. Ništa. Odavno već, zato što trpe neki... Čuli ste, trpe teror, veliki teror trpe, veliki. Non stop ih ljudi provociraju i to više nije ono provociranje kako što se razume ono da je u realiti. Da, nego veliko. Provociranje. Da. I tako da su se oni oglasili, zvali su... Jesi, oni su onda molili, da. Da dođe sa advokatom. Da. Taj snimak postoji na internetu. Da, ih izvede da izađu napolje. Advokat je zvao nekoga ispod. Da, čuli ste. E, tako je to sve krenulo i sad dalje gledajte. Pošto mi će na drugačiji način, ja ću drugačije pele, neko nek vam prenese sve ovo, sa dozetom hoću da dođete, hoćemo mi ona i ja da izađemo ovde, zato što smo maltretirani, brate, i udara nas ova bolesnica, ništa se po tom pitanju ne rešava, sve to, ok, mi nećemo, brate, da ostajemo ovde, pakujemo. Evo ti čuješ se. Beđa sa advokatom, brate, dođi, rekao sam juče, dođi danas, znači, nema šta, brate, mi hoćemo da izađemo odavde i to je to, to je definitivno. Definitivno, Peđa dođe, znači neko nek prenese mom bratu, obavezno da dođe s advokatom danas. Obavezno. Jao, Mini, dođi sekund, majke. Dođi sekund, ljubi. Evo je Miona, tu je Miona. Gde je Miona? Gde je Miona? Tu sam, rešao. Ne trebaš ti ništa. Kaže, majke, kaže, neće Đedović, stupam se. Mrzi ga da se svađa ovde. Lakše tamo, brate. Pa, dobro, pazi. Veruj mi da bi mu bilo dobro i ovde. Pa znam, ja mu kažem da bi ovde napravio haos. Ovde tek može, brate, da. On bi pričao o tome, oni bi ga pitali, buraz, ušli bi jedno 10.000 da ga pitaju o reality. Evo, Anđela, desi, ljudi, gde je Miona, gde je? A ostavila telefon. Kaže, ostavila telefon. Kažu da gledaš Lepinku, nešto. Ne, veš, pakle. Gleda narod, pita, na kvarnu, ajde.
Ne. Nemam šta da vidim. Pozdravljate Danijela. Pa već si videla sve to. Nemam šta je ovo. Hvala Nela, ja ne znam šta je ovo. Čovječe, ja nemam pojma. Tamo ti šta se ovdje. Hvala Nela, hvala ljudi. Zeki, više te volimo Dane i tamo sam, ali posao je posao. To ti je rekao Marko. Kaže, ponovi. Kaže, više te volimo Dane i tamo sam, ali ga posao je posao. A zašto uopšte voli? E, to ne znam, evo. Ako može da mi odgovori, Zvezdane, tebe volim, ono je bio posao. On je napisao, više te volio Dane, sad. A ne, to ti pa, brate. Pusti je, brate, ne, sad će da gledaju tamo. Kaže, e, ne, kaže, to je, ne podnosim je, to je. Sad je bolje. Kaže, odvratno je, pogrešno sam se izrazio, majke mi to je napisao. A čekaj, a za kumu, jesu ostali dobri? Pa jesu, brate, što ne bi... Ne, pitam, za kumu jesu ostali, jesu postali dobri na kraju? A dobro. Plamen ljubavi te pozdravlja, Zeki. Hvala. Pozdrav, Ela. Kumu voli baš. Hvala, Ela. Ne, yeah. Kuma je gotivac, nema, gledaj, to je, znači, haos, piš, živi, plakanje s njom. A brate, ja, gledaj, svađali smo se, ali, brate, bile su nam svađe ono gotivne da, da ljudi mogu i da se smeju, razumeš, nije bilo... Amen. Nije bilo crno. Buraz, dobro, neću ništa čuti. Čuti, brate, pet je zlama, američki. Dok se ne ispričam, dok se ne ispričam, čutim. Dobro, dobro, dobro. Nego ja ću da... Ulazim u detalje... Ne, pa ništa, ništa. Ja nisam, hvala, nisam pričao ništa s njom, Buraz, i samo bih želeo da se ispričam s njom. Ništa više. A ja će da uđeđe... A, pa to, bro.